Jedno od glavnih pitanja koje studenti sami sebi postavljaju jeste da li će dobiti posao nakon završenih studija. Dakle, kako da ih zadržimo u zemlji, pa to je jedan od odgovora, ali ni to nije lako. Znamo da znanje bez praktičnog znanja ne znači ništa. Dakle, potrebna im je praksa tokom studiranja. Elektrotehnički fakultet u Beogradu već 10 godina ima odličnu saradnju sa privredom, tako i ove godine biće otvoreno 15 novih pozicija za praksu u jednoj od vodećih srpskih kompanija. Upravo o ovom projektu razgovaramo sa Draženom Draškovićem, asistentom na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolja snaša. Kakav je odziv studenata za ovaj projekat i da li oni mogu da usklade studiranje i praksu? U principu, naši nastavni planovi i programi su takvi da je jedan deo orijentisan ka teorijskoj nastavi, a drugi ka praktičnoj. I svakako mi ih učimo i volimo kada naši studenti krenu ranije da rade. Naravno, to nije uvek dobro. Mnogi vole da otegnu svoje studiranje i kada krenu full time sa poslom da produže svoje studije. Ali mislim da mogu da usklade pri kraju svojih studija i mogu da nauče nova znanja, ta industrijska znanja. A dakle, oni znanja. Na praksu idu kompletno radno vreme ili ipak... Najčešće kompanije usklade radno vreme, odnosno daju im takozvanu polovinu radnog vremena, a postoji letnje prakse svakako. Ove, da kažem, prakse koje su u toku semestra, mahom su bazirane za studente završnih godina, odnosno četvrte godine ili pete, odnosno master studije. Koja kompanija je u pitanju ove godine koja će studentima pružiti mogućnost prakse? Pa, da kažem, najveći broj kompanija trenutno traži poslove inženjere iz naše struke, a to je, informacijne tehnologije i elektrotehnika. Ove godine, recimo kompanija, dobar primjer je kompanija Elsys koja je 15 pozicija otvorila. Pred sam početak semestra, nama ponedeljak kreće nastava, dolazi nam novi vrućoši, tako da je to jedna poruka za sve mlade koji žele da studiraju nešto što je savremeno, koji žele da ostanu u Srbiju, da zapravo sa našom strukom ima posla koji je dobro plaćen, što je najbitnije. Da, ipak mnogi rešavaju da se otisnu u svet. Da li je ovo adekvatna prilika da zadržimo studente, kadrove? Ja mislim da jeste. Nekako moje shvatanje, ja sam uvek, da kažem, bio po svoj prirodi optimista. Kao student sa jednom našom grupom studenata, neki su i ostali na fakultetu, osnovali smo prvi sajam poslova. Sajam poslova za studenti diplomce elektrotehnike i samih tehničkih fakulteta i naš cilj je zapravo bio da pomognemo našim kolegama i da dovedemo kompanije u samu zgradu fakulteta gde će oni ponuditi svoje poslove i praksi. I uspeli smo u tome, evo taj sajam već je zaživeo svakog novembra, evo već punih, da kažem, 12 godina. I to je nešto gde mi spajamo zapravo studente, industriju, odnosno kompanije koje žele da nađu najbolji kadar i samu akademiju, odnosno univerzitet. I na taj način pokušavamo dakle, da pomognemo i studentima i kompanijama i samim tim takvim događajem pokazujemo da je naša želja da studenti ostanu u Srbiji. U Srbiji. Kažu da najveći broj stručnjaka iz ove oblasti, da je najveći broj stručnjaka u Indiji. Gde je Srbija kada je reč o projektovanju hardvera i da li se slažete sa ovim što sam rekao? Naravno, da kažem, ti delovi trenutno sveta, Kina, Indija svakako napreduju sve iz dana u dan. I po brojnosti ljudi, jel tako, to su ipak danas najmnogoljudnije zemlje i ne možemo da se poredimo sa njima. Ali ako gledamo teritoriju Evrope i gde pripadamo, jel tako, moram da kažem da mislim da u delu jugoistočne Evrope Srbija je na dobrom putu da postane vodeća u toj industriji. Dakle, industriji i kad govorim i hardware i software, prosto, to je danas povezano sve. Opa, to je divna vest ako je tako. Pa jeste, sve veći broj. Prosto u posljednjih 10 godina veliki broj i softverskih i hardverskih kompanija je došao, otvorio je
ovde svoja predstavništva, svoje kancelarije. Imali smo kompaniju koja proizvodi najbolje svetske procesore ovde, njihova kancelarija. Nažalost, svetska ekonomska kriza je uticala malo na to da neke kompanije zatvore svoja predstavništva, ali veći broj kompanija koje otvaraju. Ja se nadam, zašto da ne, možda ovde bude neki razvojni centar, neka fabrika koja će proizvoditi možda čipove. Jer danas čipove imate svuda, i u telefonima, i u bilo kojim pametnim uređajima. I sama naša IT industrija vodi ka tome da se spoji hardware i software, da sve oko nas bude pametno. I ta oblast se zove Internet of Things, koja verujem da će biti budućnost, da sve oko nas bude pametno. Šta ćemo mi onda raditi? Pa, ja kažem, ja se nadam da će tehnologija da se usmerava, da ide u pravcu da bude sve bolje, sve više da olakša naš život, a ne da nas ubije, tako da... Da ostane ipak da služi ljudima. Naravno, bez ljudi nije moguće sve to. Sve te kompanije, kao što vidite, nisu prešle na neke robote, već moraju da budu zasnovane na ljudima, na ljudskom znanju i na našim mladim inženjerima koji izlaze sa elektrotehničkoj fakulteti. A da li sve te kompanije strane dolaze u Srbiju upravo zbog toga što ovde za nižu cenu dobijaju kvalitet koji bi dobili negde drugo, ali pa, po mnogo više ceni? Ajde da kažem da je odgovor i da i ne. Da, zato što svakako naše plate jesu niže u odnosu na zapadnu Evropu i na Ameriku, ali moram reći da je to vrlo pristojna plata u Srbiji, tako da jedan inženjer elektrotehnike i računarstva u bilo kojoj kompaniji ima jako lepu početnu platu. Kažem, to je nažalost i faktor taj gde student zapravo, studenta povuče taj novac, jel tako? I onda on kada ode na praksu, a sada su mnoge prakse i plaćene, pomisli da mu ne treba više. Tako je, pomisli da mu ne treba fakultet, da mu ne treba diploma. Moj savjet je svim studentima i sadašnjim i budućim da ta diploma ipak neki garanti. Kad god krenete u nešto da radite, treba da izgurate taj posao do kraja, tako i svoje studije. A poslova će biti svakako, kažem, sve veći broj kompanije. Kažem, evo, Elsić je jedan od primjera da 15 čak pozicija imamo otvorenih na samom početku semestra. I ja verujem u neku budućnost ove naše struke koja će potrajati. Dakle, saradnja sa privredom je dobra, zbog toga što ipak kompanije teško prihvataju studente bez ikakvog praktičnog znanja, ali vaše iskustvo govori drugačije. Tako je, prosto imate pozicije koje su otvorene i za neke koje imaju iskustva i za studente koji odmah izađu sa studija i koji nemaju iskustva. I naša želja kada smo krenuli u tu priču saradnje sa kompanijama i samog elektrotehničkog fakulteta je zapravo da mnoge kompanije nam pomognu i u donacijama, doniraju laboratorijsku opremu koja je bila jako stara. Mi smo tu sada uz pomoć nekoliko velikih i srpskih kompanija čak koje su uspešne u toj softverskoj industriji i drugih kompanija koje su inostrane otvorile su ovde svoje predstavništva, uspeli da inoviramo svoje stvari, da laboratorijsku opremu obnovimo. To je laboratorijska oprema na kojoj rade naši studenti i na kraju na svoj toj opremi će raditi, jel tako, i kada započnu svoj posao i svoju karijeru. Dobro, dakle na taj način uspevate da... Tako je. I moj poziv i svim kompanijama je da elektrotehnički fakultet, otvorena su vrata, da kažem, ka saradnji sa svim kompanijama iz oblasti računarskog softvera i hardvera i dobrodošli su svakako sa svojim idejama, inovacijama, donacijama da nam pomognu. Da, jer ulazimo u digitalnu revoluciju. Tako je. Da bi Srbija bila spremna. Koliko smo spremni kada reč o inženjerima? Pa, mi smo povećali od ove godine kvote malo za upis studenata, tako da, nažalost, imamo nekih poteškoća. Mali broj ljudi hoće da ostane na fakultetu da radi kao asistenti, pre svega zbog plata. U industrijima su veće plate, tako da teško je zadržati ljude na fakultetu, 3 do 4 puta veća plata u industriji. Prostorni kapacitete isto imamo manjka, to je apel, jel tako, i državi da pomogne. Ali upisa ne manjka, studenti se sve više upisuju. Studenata ima sve više, jeste. Ove godine na prijemnom ispitu bilo je blizu dva kandidata na jedno mesto na elektrotehničkom fakultetu, što ranije godina nije bila struka. Ranije godina su studenti malo bežali od našeg fakulteta, misleći da je pretežak.
Ovoga puta desio se dakle situacija da imamo dobre kandidate, da kažem, stvarno studenti koji su sada upisali su odlični i mislim da će se to odraziti i na kvalitet inženjera koji izađu sa našeg fakulteta. Osim elektrotehničkog fakulteta u Beogradu, ko sve učestvuje u programu? Evo, pomenuli ste tu digitalnu inicijativu koja je osnovana pre nekih dva meseca. Znači, ideja je da se sve više naše društvo digitalizuje. Mahom tu učestvuju fakulteti usmerenja elektrotehnike i računarstva. Znači, imamo fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu, elektronski fakultet u Nišu. I ideja zapravo i svih tih kompanija koje su, da kažem, u toj našoj struci je da započne ta digitalna revolucija koja je zaživela pre 10 godina, 15 u Dublinu. Ako smo mi mogli, ako je Dublin mogao da bude, da kažem, IT boom zapadne Evrope, ja se nadam da će i Srbija i Beograd moći biti boom istočne Evrope. Divno. Hvala, Dražene, na gostovanju. Hvala vama. I nadamo se da će tako i biti. Idemo na kratak predah EPP i vraćamo se brzo. Tradicija.